Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo igrati Bed Wars. Samo da vidim da mi je pojačan to, utišano mi je. I krećemo odmah u prvi game, tako da odigrat ćemo dva gamea. Samo čas. Evo, ovdje ćemo da stanemo sada svi. Udarite like i kliknite subscribe dole i upalite zvonce da bi vam stizale notifikacije, jer uskoro stiže jedno iznenađenje na mom YouTube kanalu. Zato upalite zvonce, uskoro će da stigne. Tako da, ono, upalite zvonce da bi se sačekali novo iznenađenje na mom YouTube kanalu. Idemo odmah da poređamo inventory, znači namestio sam ovako da mi se spunaju stvari u inventory kad krenem game. E sad, što je problem, ovaj odmah ide tamo na žute, a žuti idu na nas. Nema smisla, sad će ovaj žuti da ga pojuri. Ne, vidite da je krenuo žuti čovjek. Tako da, o ne, od nas. Da ne gubim, gdje? Dajte samo da ga dotakne, brate. One došle su i tu. Če da nas ubiju. Da, cheateri. Meni se ne sviđa u igrici samo zato što ljudi hakuju. I cheatuju. Jer tako kad vidim da neko cheatu ili hakuje, ja mislim da sve oni ne znaju da igraju, da... Eto, nemaju pojma sa životom u igrici ako hakuju. Tako da nemojte biti nubara, igrajte, gubite. E sad, taktika je ovakva. Vi mene ne čujete. Ovaj mi izgleda ko cheater. Ja imam takvu glavu kao vi. Samo tako da kažem. I sad, poređajte inventory. E sad, hoćete li vi ili ja da obgradim bed? Vas dvojica. Šta kažete to? Ja ću. Nemam po... Opa, klimna je glava. Omaga. Idemo... B. Nemoj ti, molim te da upgrađuješ sa vumom. Znači... Polovodeću. Vi ste već spremili vunu, jel? Sve je to... Opa. Prvo su svi došli ovdje da bi zagradili bed. Ali ja vidim već da se rašuju na našem putiću iz nekog razloga. Čepo da ću ja samo da se povučam ovdje da bi se... Da bi upgradeo malo stvari. Dobio sam ovaj bol na početku, što je stvarno ekstra. Tako da ćemo možda sada malo više sprečiti da nam razbiju, mislim da nam unište bed. Ovako. Ja ne znam šta ću da radim, iskreno ljudi. Da li da odem na žut ili na zelan? Na koje god odem, ubit ćem. Tako da ja ću ipak da stojim na svom islandu i malo jače obgrađujem naše, kako se zove, naš bed. Ljudi, ako ovaj klip pređe 5 lajkova, snimat ćemo Egg Wars, znači gdje čuvamo jaje. Znači bit će brutalno. Joj, vidio ovu mugu, ovdje mi smara, a ja idem. A šta ti radiš? Mogu, stop, mogu, stop, stop. Ajmo da vidimo što radiš ti. A, ti ideš u napad. Nema onda ni briga. Mogu bi ja da odem do ovog tamo generatora da bi upgradeovao, da bi mogli da... Ti hoćeš to da srušiš? Ovdje, sruši se. Bolje? Nemoj da me gledaš nego ću ti to. Joj, to. Ne, samo da uđem, samo da uđem, samo da uđem. A, pokoj. Znači svi očekujte u ponedeljak na ovom kanalu će biti znači iznenađenje. Mogu samo da kažem prvo slovo, a to je G. To je to. Ne smijem da ćete više da vam kažem. Gel, sačekajte ponedeljak. Biće ludo. Brate mili, šta ovaj radi? Dobro, mene je zatvorio, to je bitno. Ja neću da izlazim napolje sa fajtom.
Idemo i upgradeali smo mač na golden mač i sad uzimamo irono delo, znači to nije ništa jako, najjače je diamond. Mogu bi ovo da kupim ako neko ima flame, to jest da ima ono zapaljivo. Idemo sad da pojačam osvetljenost na mom telefonu. Ovoga. E, to je to. E sad kako, ja vidim možda jednog plavog, tako da ću držati ovo ovdje pored. Šta radiš tu iz? Sad mislim da ima ovdje ovako jedno, ovako da ti zabakuje. Da, evo ga, vidiš šta radi. Šta radiš ti? Može ovako kroz zid da se gleda, znači postoji ovo dole ispod skoka, šta? Hoćeš ti tu da se obgradiš? Ne konta. Ili će se popne gore na krov pa će dođe da napada druge islande. Tako nešto će 100% da uradi. Što mi se sviđa kod ove igrice jeste to što je ono, jeste lažna, ali je opet ono, opet isto imaš, igraš, čuvaš bet, samo što imaš ovdje i fireball čak, mislim, evo sad ću da vam pokažem. Imate ovo ovdje, baš je posebno ovo ovdje dole, gdje piše prop, i tu imate razne, kako da kažem, razne stvarčice. Tako, na primjer, ja ću sad da postavim samo ovako jedan blok i stvori se jedan veliki tower, što je ekstra, ljudi. E, to mi se sviđa kod ove igrice. Sad da vidimo, ovo je otišao gore. Na, šta ćeš gore, brate? Nema veze, ja ću sebi i čak i armor da upgradem, zato što imam utisak, opa. Ovo nikako da ubijem ovu mogu, udara me od uvaricu. E, to što je fora što imamo bow, jeste sad što možemo da kupimo i strele. Mislim, možemo i ovako da kupimo strele. 8 strela se dobije samo zbog, za dva, kako se zove, golda. Stavit ćemo tu samo jedan gold, eto, ne znam ja što. I tako ćemo sada malo jače, mislim, što jače. Vunom ćemo sad malo samo krevet, zato, bed, zato što vidim ja zelene tamo da su dobro obgrađuju ono. Njihovo I plus, samo čekaju kad će da nas napadaju, da skontaju pravu priliku. Tako da ja moram da malo ojačam naš bed, zato što, kako se zove, opa, fireball. Gađa nam bed, ne, žuti. Sad ne vidim da me juri. Juri. Jao, ljudi. Kako me ubi? Dobro, nema veze. Odigrat ćemo još jednu rundu. Ali, teo sam dve, ali ovaj video onda neka zasluži jedan like. A to ćeš baš ti koji me gledaš da lajkuješ. Idemo. Dobili smo 12 zlata, što je na neki način i super. Sad ćemo da obgradimo toliko jako, kako se zove, bed, da niko neće uspeti da, čak ni farbo, neće uspeti. Idemo. Što ja ću da obgradimo? Ima raznih stvari u ovoj igrici, to mi se sviđa, znači ekstra, stvarno sviđa mi se. Samo što ima čitera koji hakuju, pa uvek nekako, kako da kažem, uvek ono imaš neki osjećaj kad dođe uništiti bed. Ili jedan, na primjer, damage-uje sa wooden swordom, damage-uje po 4-5 crta, a obično isto tako nešto čak nekad udara, u stvari, sad nešto sam se zbunio u drugoj, nije ni bitno. Ne znam sada da li ovdje ovaj Iron X udara više, da li ima više attack damage-a nego wooden sword. E sad, to mi je sad najzbunjujuće. Plavi su već bili da nas napadnu.
Pa sad nema šale, znači brzo moramo da obgrađujemo naš bed. Baš briga ove ovdje igrače s kojim igram, oni padaju, rade što hoće. Ja ću makar da obgradim bed i da vidimo game samo zbog mene. Jer inače svi uvek nekako samo skupe blokove, odu na centar, skupe par dajmonda, vrate se, a posle ne uspeju da zaštite krevet. Mislim, stvarno ne razume. I sad samo ovako postavljamo tu blok. Ili ne. Sad, bilo bi dobro da odem do nekog generatora, da upgradeam ovaj generator, da bi sponovao više irona i zlata, čak i emeralda, ako ga dobro upgradeaš. Ima, gde si posao, beži, beži dole. Sam ga gurno, jesam. Sad ćemo wooden sword, jao, wooden sword, ako tu ovaj blok tu da iskopamo. Ja ne znam kako ću da se vratim, brate. Kako sam se ja popao uopšte? Oh my god. Ima jedan blok dotić tu da postavimo. Opa, došla maca na vratanca. Opa, plavi ih je već tamo uništio, a rekao sam da moram da kupim. Yes! Ubio sam nekoga. To. Ali mi je samo jedan, kako se zove ovaj, diamond. Inače, plavi su ih uništili već, znači oni su malo pre bili krenuli na mene. Mislim, na moj island, ali nisu baš... OMG! Brzo! Uništavajmo, bed. Ima please. Ja ću da bežim. Ima jedan... Je li ovo crveni? Se nadam da jeste. Žuti su, znači, eliminisani. By plavih, ili... Možda je čak i crveni bio ovoga ovde poslednji koji je ostao. Znači idemo ovako tu da napravimo nešto novo. Please, da ima jedan daj mi to. Oni su već to upgradeali što je ekstra. Tako da ću ja sad da upgradeam ovako tu da bi nam začarali mač. Jer obično dobijemo sharpness. A retko kad dobiješ flame, to ti je on da zapali mačku, što je sad ovaj hito, ne videli ste ovaj žuti. E sad nam se brže spune rude, ali ja vidim još jednog plavog koji se builda gore. Ja ću se build. Beži. Beži. Nisam uspeo, ljudi moji, znači, nema dole ni jednom putija, da sam pao skoro bi umro zato što gađa nam fireball. Brzo upgradi oko, moramo da zaštitimo naš bed, to je i fora, tako da samo postavljamo oko samo postavljamo random blokove. Vidio sam da se ovaj tu ispasio, tako da desi nemate. Nema ga. Ljudi, ovo se desilo zato što sam primio full damage i umro sam. Znači, u tome i caka. To jest i fora može da se reći, ali šta da se radi. Ovaj dole još uvijek živ. Boga mi dođe. Ti ovaj, opet se popao gore. Problem za tu nema farbu. A šta izvodi ovaj? Stani. Nemoj please da je neko na generatoru. To je onaj od malo pre, znači... Stani, imam plan. Znači imam plan kako da eliminišem onog dole plavu. Sorry, test. Moj timu... Izvinjavam se, ali... Ono dole što ste napravili će morati da... Samo malo ode pod farbu. Ovo je šuđu? Ne. Dobro. Vidite kako radi Fireball, znači ovako oni to te projektile puštaju. Idemo još malo. Moramo da
upgrade-om. Znači, opet kažem, u ponedeljak, znači, strašno, strašno dobro nešto, znači, vi morate, znači, u ponedeljak da očekujete video, znači, 100% će izaći, ali ja vidim da plavi otežavaju situaciju i to je problem za nas, tako da... OMG! Ju! Cheater! Ljudi, ovo je bio cheater. Ništa ljudi. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam puno što ste uživali i odgledali do kraja. A mi se vidimo do iduće epizode. U ponedeljak očekujte epizod. Ćao!